Táto prvá fáza je završená, druga fáza je bila pripremljena i zbog tehničkih razloga ona je vraćena na doradu dokumentacije. Ja očekujem da u 2025. godini i bolnica u Pirotu bude jedna od nekoliko bolnica koje ćemo krenuti da radimo. Ta završena druga faza podrazumeva, dakle, završetak komplet projekta, on je građevinski sređena. Sada kroz drugu fazu želimo posebno svako deljenje i da opremimo i da dodatno uredimo, tako da mislim da bi 25. mogla da bude godina kada ćemo krenuti radovi. Oni naravno ne mogu da budu završeni u istoj godini, ali od 25. pa do 27. dok bi trebali da traju ti radovi, mislim da možemo taj posao da završimo i hvala.